Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani komesaru Han, draga Anđelina, poštovani Anđelino, ja ću pokušati nešto kraće da govorim. U najvećoj meri sam saglasan sa onim što je Denis govorio i sa onim što je i Johannes ovde govorio, ali ću da govorim veoma otvoreno i o problemima sa kojima se suočavamo, pošto lepo što ćemo mi da izađemo sa još jednom deklaracijom. Divne su nam fotografije, frizure su nam super, samo što čim se završi ili prođe današnji dan, opet ćemo da imamo svađe, sukobe i to će da bude najpopularnije u svim našim gradovima, pošto ja ne mogu da govorim u našim zemljama i molio bih i druge da budu jednako osetljivi prema Srbiji, onako koliko smo mi osetljivi kada govorimo o njima. To molim i Johannesa i tebe, Denise, zato što da sam ja o Bosni i Hercegovini govorio nešto nazivajući još nekoga zemljom, kao što se ovde govori o državi Kosovo i tako dalje, mislim da ni Bosna nije priznala, a mislim da i Evropska unija mora da ima neutralan status, vi biste svi napustili ovaj skup. Ja neću da napuštam skup, zato što uvek mislim da je važno da govorimo nešto što će da nas spaja. Samo vam govorim kako su različite sentimenti kada je Srbija u pitanju. Sve može da se izgovori protiv Srbije, Srbija to mora da prećuti i to tako može dokle god hoće, kako god hoće. Ovo ne govorim zbog bilo kakve kampanje, kao što znate, zato što u kampanji se nisam radovao ni na jedan način odbijanju tužbe za genocid Bosne i Hercegovine, niti bilo što slično, jer iskreno želim da uspostavimo najbolje prijateljstvo sa Bosnom i Hercegovinom i sa svima ovde prisutnim. Istovremeno hoću da se zahvalim vama na izvanrednom gostoprimstvu ovde u Sarajevu i Bosni i Hercegovini i da kažem da vas mi podržavamo za Regionalni centar za mobilnost i veštine u Sarajevu. Kao što sve projekte koje ste pomenuli, mi smatramo ih izvanredno važnim. Mi mislimo da su važni za Bosnu i Hercegovinu, ali su od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju, od izuzetnog značaja i za srpski i za bošnjački narod i uložit ćemo sve što možemo i sve što znamo i umemo da po tom pitanju rezultate ostvarimo. Što se tiče naših odnosa, oni su uvek kada se skupimo, pričamo o ekonomiji, što je dobro i lepo, kada se taj skup završi, uvek pričamo o našim političkim odnosima ili ne pričamo uopšte. I možda da smo više uradili po ovom pitanju ekonomskog spajanja, siguran sam da bismo, ili pretpostavljam da bismo imali manje problema u slanju nekakvih drugačijih poruka našem stanovništvu, našim građanima i našem narodu. U skladu sa tim, mi smo još pre 3 godine u Berlinu dogovorili i pre toga i sa Catherine Ashton razgovarali oko izgradnje autoputa Beograd-Niš-Priština-Drač. Dakle, to je izgradnja Niš-Priština autoputa, 77 km je kroz od Niša do Merdara i mislim 48 km od Podujeva do Prištine, ili 44 km. Dakle, to je nekih 120 km. Mi smo završili pre-feasibility studiju, dakle, ništa više od toga. Slično je u nekim drugim oblastima, iako ja moram da se zahvalim Evropskoj uniji na velikom novcu koje je pružila, pretpostavljam, svakome od nas i omogućila nešto lakši život. Da li mi danas svi verujemo u našu evropsku perspektivu? Svi se nadamo tome, a koliko verujemo ni sami nismo sigurni koliko možemo da budemo pošteni, pa da o tome otvoreno govorimo. Ja ne mogu da budem među onima koji će kao kad se majci i ocu udvaraju, pa kako da se podvijem pod nečiju suknju, da o tome pričam na najlepši mogući način. Mi smo od 2001. 2002. prve ciljeve postavljali da 2007. budemo punopravni član Evropske unije, pa se to pomeralo do 2010. pa na 2012. A danas mi više ne govorimo o godinama. To je mnogo gore nego sve to o čemu sam vam do sada rekao u Srbiji. Više niko ne priča da li će to biti 2020. 2025. 2030. ili ko zna već kada.
Čini mi se da je sličan slučaj i na mnogim drugim mestima na Zapadnom Balkanu. Voleo bih da je ta evropska perspektiva u političkom smislu nešto jasnije, iako tim ljudima hvala. Hvala i gospođi Mogherini, hvala i Italijanima, hvala tebi i dragi Johannes na svemu što činiš. Ne bi morao baš ništa ni da činiš za sve nas ovde na ovom prostoru. I stvarno vam hvala na tome, ali nisam siguran koliko ljudi danas precizno i jasno vide svoju evropsku budućnost. Mi smo svakako posvećeni našem evropskom putu i to se nikada ne postavlja kao pitanje, što mislim da je veoma važno da se istakne i kada neko misli da imamo određene probleme, svejedno, mi taj svoj strateški cilj ni na koji način ne menjamo. Predložio sam nešto o tome govorio Edi, Denesu hvala na tome što je o tome javno i jasno i nedvosmisleno govorio. Znam da ima i onih koji su protiv, ali ću pokušati da iskažem zašto smatram da je važno da pričamo o onome o čemu si ti, poštovani Johannes, govorio ovde s poštovanjem i što mi izuzetno cenimo, a to jeste stvaranje jedinstvenog tržišta Zapadnog Balkana. Ja sam ponosan što sam sa Zapadnog Balkana i ništa mi ne smeta što sam sa Zapadnog Balkana. I nije mi mnogo lepše ovaj ili onaj deo Evrope od Zapadnog Balkana, meni je to lepo mesto. Ovde žive dobri ljudi koji se razlikuju po mnogo čemu, ali ljudi koji mogu da ostvaruju i veći ekonomski rast nego što može da se dogodi u ovom trenutku u većem delu centralne, istočne i zapadne Evrope. Prednosti stvaranja takvog jedinstvenog tržišta su pre svega je širenje tržišta koje bi postojalo zajedničko, jedinstveno na nivou cele integracije, dakle od malih, rascepkanih, pojedinačnih tržišta imali bismo veliko tržište od gotovo 20 miliona stanovnika, odnosno potrošača različitih roba i usluga. Takođe tu imate korišćenje efekata ekonomije obima koje nastaju, razume se, kao posledica širenja tržišta, koji podrazumevaju ne samo veću proizvodnju, već za stanovništvo ono što je izuzetno važno i niže cene, dovodi do veće konkurentnosti proizvoda iz regiona, a što je sada često limitirajući faktor usled i visokih cena i nedovoljnih proizvodnih kapaciteta. Po tri, time postižemo uvećanu konkurenciju, povećanu efikasnost preduzeća i, razume se, veći stepen inovativnosti. Takođe dolazi do povećanja obima trgovine među članicama, dovode do povećanja i proizvodne specijalizacije, bolje alokacije resursa, povećanja proizvodnje i zaposlenosti unutar tog tržišta, a u krajnjoj liniji do povećanja nacionalnog dohotka svake od članica. Mi smo kroz CEFTA postigli značajne rezultate, ovo bi bio jedan viši nivo integrisanosti i da to prostim jezikom samo kažem, besmisleno je da naši kamioni koji izvoze mleko, jogurt iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu i obrnuto, na primer, moraju da čekaju po 15, 20, nekada i 30 sati na granicama, zato što tu kroz materijalne i operativne troškove izgubimo i do 7% ukupne cene robe koje prevozimo na mesto koje je možda 50 ili 100 km udaljeno. Sličan slučaj i sa Crnom Gorom i Makedonijom, sličan slučaj između Beograda i Prištine i tako dalje. Ono što mislim da je važno, to je da nedvosmisleno adresiramo naše probleme i da o njima otvoreno govorimo. Kao što bih voleo da kada smo mi kritikovani, nekako se to uvek glasno, rekao bih neretko i preglasno čuje, a kada postoji saglasnost da nije Srbija odgovorna za nešto, onda to ili da stavimo po tepih, ili ako već ne možemo da stavimo po tepih, onda da to negde nekako tiho izgovorimo, da se neko drugi negde ne bi naljutio. I ja ću samo da vam kažem jednu stvar. Ne tražim nikakav zaključak, ne tražim nikakvu pomoć, ne tražim nikakvu podršku po tom pitanju,
ali ću vam pomenuti pet stvari koje su se dogodile u poslednjih 10 dana u odnosima Beograda i Prištine, dakle, od inicijative za vojskom Kosova, suprotno Briselskom sporazumu i našem dogovoru sa NATO-om, po dva, deklaracija o prekidu dijaloga Beograda i Prištine, koja nije došla iz Beograda, već iz Prištine, po tri, zahtev za uzimanjem ili otimanjem imovine SFRJ, SRJ, Republike Srbije, autonomne pokrajine Kosovo i Metohiju, iako nikada o tome nisu želeli da razgovaraju u Briselu, pošto kažu nema potrebe da razgovaramo. Iako nisu bili ni deo Badinterove priče, ni mnogih drugih priča, nema veze, eto, mi smo doneli odluku da to tako uradimo. Po četiri, priprema se stvaranje novog specijalnog odeljenja za suđenje Srbima, pa vas pitam kako je to dodatna poruka. Peto, želim da vas obavestim da noćas uhapšen predsednik opštine Ranelug, zato što je nosio plakate, slučajno sa mojim likom, i optužen je za izazivanje nacionalne, verske i rasne mržnje, a na plakatu piše Aleksandar Vučić, brže, bolje, jače. Dakle, zamislite, čoveku su ukrali automobil, oduzeli su mu automobil, oduzeli su mu plakati i optužili ga za izazivanje rasne, verske i nacionalne mržnje zbog čuvenog, valjda, anti-albanskog slogana ili ne znam kakvog slogana, brže, jače, bolje. Nisam znao da je to toliko opasno i da su to toliko teške i užasne reči da nekoga mogu da povrede i uvrede. Čak ni reagovao na to kada Evropska unija nije reagovala, kada je bilo jasno ko krši naše nedvosmisleno postignute dogovore u Briselu i kome je potrebno svega 3 sata, a nekad i 3 minuta da te dogovore prekrši. Te se recimo dogovorimo, ovde je gospođa Ejhorst, pa neka kaže da lažem, mi se recimo dogovorimo da ne izlazimo u javnost sa onim što se zbivalo na pregovorima, toliko to traje koliko je potrebno da se spustite sa 4. i 5. sprata do prizemlja i onda izađete pred novinare i sve ispričate. I onda mi, glupi Srbi, smo valjda najgluplji na svetu zato što smo ćutali i to nismo iznosili i to nismo nigde nikome govorili. Šta da radim? To valjda tako izgleda i ovo istina. Šta god ko mislio, pa neka me neko demantuje ovde od prisutnih, čak i ko po svemu drugom ima potpuno drugačije mišljenje, za to imam bezbroj dokaza. Kad ovome govorim, to govorim zato što i očigledno da mnogi ljudi ne žele da vide ovaj prostor kao, ne mogu da kažem jedinstven, već kao prostor u kojem treba zajednički da delujemo i radimo u budućnosti. Što se Srbije tiče, mi to želimo, uložit ćemo ogromnu energiju, samo hoću da kažem da Srbija nije i neće da bude džak za udaranje, jer Srbija to nikome ne radi. Svaku reč merimo 50 puta pre nego što izgovorimo Bosna i Hercegovina ili bilo šta što je vezano za Bosnu i Hercegovinu. Svaku reč merimo po 100 puta pre nego što izgovorimo bilo šta oko Crne Gore. Svaku reč merimo 1.000.000 puta pre nego što kažemo bilo šta oko Makedonije, a neki ne mere ni jednu reč koju izgovore po tom pitanju. Je li tako, Dimitrijev? Dakle, svaki put merimo svaku svoju reč i onome šta ćemo da uradimo sa Prištinom u našim razgovorima i teško da ćete da mi nađete Bog zna kakve zamerke. Nemam šta da kažem što se tiče naših odnosa sa Albanijom, to ide nekim dobrim tokom i sve više poslova koje razvijamo i verujem da će to se nastaviti. Ja bih samo molio da Evropska unija, osim kada je potrebno da se gase ti mali požari na Zapadnom Balkanu, da imamo tu neku vrstu stalnog dijaloga i stalnog unapređenja naših odnosa, jer od pre 3 godine iz Berlina još nismo videli te kilometre puteva, još čak nismo videli ni 1.000 stranica dokumentacije koju je trebalo da rešimo, a nadam se da ćemo to uspeti da rešimo. Predložio bih da sledeće godine posle Trsta, voleo bih da to bude u jednom specifičnom mestu, a naravno to je moja želja, pretpostavljam da neće biti prihvaćena, ali eto, to je moja želja od strane mojih kolega i želim da iskažem javno, voleo bih da grad Niš u Srbiji bude domaćin. I reći vam zašto mislim da ima simbolično značenje, da grad Niš bude domaćin posle Beča, posle Berlina, Beča, Pariza i Trsta, zato što u Nišu blizu je i Skoplja i Prištine i Tirane i mislim da je veoma važno
Mislim da je veoma važno i zbog toga što bi u tom trenutku trebalo da odmaknu radovi na putu, na autoputu Niš-Priština. Takođe možemo da pokažemo svoju vezu i sa Bugarskom i sa svim onim što smo mi uradili. Mislim da bi to bio dobar primer. Eto, to je moja ideja. I izvinjavam se ako sam vas mnogo ugnjavio. Sve o čemu je Denis govorio oko naših zajedničkih projekata, mi imamo mnogo zajedničkih projekata i sa Crnom Gorom. Spremni smo da to uložimo svoj novac. Mi smo nekako imali najslabiju komunikaciju, infrastrukturnu komunikaciju i sa Bosnom i Hercegovinom i sa Crnom Gorom u prošlosti i nadam se da to sada možemo da ispravimo i da promenimo. Što se tiče mekih mera, mislim da smo najdalje otišli, da smo najviše toga usvojili i primenili. Što se tiče svih energetskih projekata koje radimo, mi smo relativno zadovoljni i oko gasne interkonekcije sa Bugarskom i oko projekata vezanih za Makiš i oko našeg spajanja sa Pljevljima, oko svega drugog, ali mislim, nadam se i verujem da možemo da imamo još širu i još veću podršku od Evropske unije, pre svega u smislu jačanja političke agende i nedvosmislene političke podrške ne za Srbiju, već za sve nas na evropskom putu, jer mislim da je to jedan od načina za umirivanje, za smirivanje političkih tenzija. U svakom slučaju, hvala vam na tome što ste me slušali. Izvinite ako sam vas ugnjavio, ali ako ništa, bio sam otvoren, iskren i nisam naučio da se previše dodvoravam, zato što ne mislim da će to da reši i jedan problem. Još jedan put hvala vama, Anđelina, hvala vama, gospodin Alfano, hvala tebi, dragi prijatelji Johannes, na svemu, hvala gospođi Mogherini na angažmanu i hvala vama, poštovani prijatelji i kolege, vama na gostoprimstvu i vama na tome što ste me saslušali.